Mališani u Novim Banovcima prvi su imali priliku da osete čari dečijeg kulturnog leta, jer je upravo u njihovom mestu odigrana prva predstava u okviru ove već tradicionalne manifestacije. Predstava je izvedena na otvorenoj sceni, što je dodatno doprinelo atmosferi i omogućilo svima da uživaju u ovom kulturnom događaju. Ovo je 22. dečije kulturno leto. Imamo 16 predstava u Staroj i Novoj Pazovi i okolnim mestima. Četvrtkom i petkom su dečije predstave, a između će biti dečiji filmovi. Filmovi će u Staroj Pazovi biti na gradskom trgu, to već deca znaju, u Novoj Pazovi ispred kulturnog centra. Beogradsko pozorište Sanjalište izabralo je specijalno prilagođenu predstavu za ovu priliku, koja je privukla pažnju dece svih uzrasta. Glumci su se potrudili da na najbolji način dočaraju priču i ožive likove, što je izazvalo smeh, aplauze i oduševljenje. Mogu da pohvalim opštinu Stara Pazova da je jedna od retkih koja godinama organizuje bukvalno svakog leta u svim mestima, što je jako bitno, da se dođe deci na noge. Jer ja verujem da u nekim malim mestima deca vrlo retko dolaze u dodir sa pozorištem i da nema ovakvih akcija i da nema ovog načina da mi dođemo besplatno i da odigramo predstave, da ta deca bi bila baš uskraćena za jednu veoma bitan element njihovog odrastanja. Ovo je bila prva u nizu predstava koje će biti realizovane tokom čitavog leta u svim mestima opštine. Organizator manifestacije je Centar za kulturu Stara Pazova, uz svesrdnu podršku lokalne samouprave.